Jel imate vi ovde neko obezbeđenje? Od čega? Mislim, od raznih idiota. Bez brige, gospođice. Čim vi počnete sa vrištanjem, ja sam tu. Jel ti vidiš ovo? Nadrljale smo izgleda sa svake strane. Slušaj, daj da brišemo dok je još vreme. Sve sam gol udar, Bog te vidi. Izvinjavam se. Dozvoljavate? Jao, još i ovaj. Lijepo, Bogu mi. I svaka čast. Šta ti hoćeš sad? Više ništa. Totalno si me razočarala, Điki. Totalno. I kao žena, i kao čovjek. Dobro, ali ima još nešto? Nisam znao da si toliko laka roba. Slušaj, vreme je da počneš s vrištanjem. A tebi je vrijeme da prestaneš s napijanjem. Molim? A tebi da se otkačiš od ovog alkosa. Ja, Alkos. Ja. Kad god vas vidim zajedno, za čaše se držite. Ti si već tu, a? Taksi stiže za 10 minuta, pa da se onako unakrsno upoznamo. Uspiće. Mi smo se već upoznali. I to vrlo dobro, gospodine. I mogu ti reći, sve si bio u pravu. U čemu? Sve što si rekao za njih dvije, potrefio si ko prstom. A što sam ja to rekao? Sve striko i svaka ti čast. Ovo neki stric. Nije neki, no jedini. I dozvoli da ti čestitam i zahvalim što si meni ludom otvorio oči. Ako mu je ovo stric, onda nije ni čudo na koga je lud. Strica mi ne diraj. Pametnije od akademika. Dobro, u redu, ja se izvinjavam, stvarno. A verovatno je onda na oca. Oca mu ne pominji, to mi je brat stari i jedini. Njega mi ne dirajte. Pa, jel vi to spadate u nedodirljive? Spadamo u čestitu i poznatu familiju o kojoj može da se govori s dužnim poštovanjem, molim. A o nama ostalima mogu da se ispiraju usta, jel? Mi ćemo vas da poštujemo, vi ćete nas da olajavate, iako nam oči do sad niste videli. Gospođice, ja ne lajem. Ja sam analiziram na osnovu bogatoga životnog iskustva. Dajem savjete mlađima. Mogu da zamislim. Ajme. Sram vas bilo tih godina. Striko! Najbolje da ovo zaboravimo. Ti možeš. Ja ne. Konobar, vode, tople. Ovo se vodom ne pere. Ne.